Dobro večer, poštovani gledalci. Evo utorak je nešto iza 18.30. Večeras govorimo o Nišu, govorimo o skupštini, radu Skupštine grada Niša. O mnogo čemu još, jer je naš gost, isto tako da kažemo, mnogostruka ličnost. Svi ga poznajemo. Dugo je u našim na malim ekranima, a i svuda po gradu. Drago mi je da vam predstavim potpredsjednika Skupštine grada i mog sestrića, da kažem, gospodina Igora Novakovića. Dobro veče, Igore, i hvala što ste izdvojio vreme za naše gledalce. Dobro veče. Inače, nije potpredsjednik, nego zamenik predsjednika. Zamenik predsjednika, da. Igore, skupština, predsjednik skupštine, potpredsjednik, da, ti si zamenik njegov. Šta su ti neke zadnje stvari koje je skupština donela u Nišu? Pa, praktično, od početka skupštinskog zasedanja, kad smo doneli strategiju razvoja grada Niša, sa kojom sam ja zaista ponosan. Ta strategija grada Niša je obuhvatila mnoge aspekte za koje sam se ja zalagao. I ponosan sam što ona prati vreme koje dolazi. Malo je futuristička. Mislim, gledajući strategije ostalih lokalnih samouprava, ona je sigurno 10-15 godina ispred strategije razvoja ostalih lokalnih samouprava. Ona se bavi nekim stvarima koje praktično u svetu jesu već postoje, u toku je nova industrijska revolucija, a ne znam koliko su građani svesni, ne znam koliko su političari svesni, ne znam koliko je i u našoj skupštini svesnih odbornika da je u toku praktično tehnološka revolucija koja je uglavnom bazirana na vrlo brzom razvoju veštačke inteligencije. Taj razvoj se desio za vreme korone, kada se praktično odustalo od koncepta, ne potpuno, ali se praktično prešlo sa koncepta tih nekih neuronskih mreža koje su decenijama razvijene da budu veštačka inteligencija, i prešlo se praktično na teoriju uzoraka i na velike baze podataka. Znači, na prepoznavanje uzoraka i na velike baze podataka. Umeđu vremena su procesori izuzetno se povećala brzina procesora, izuzetno se povećala memorija koja možda se pohranjuje i tako dalje. Svi su već u klaudu. Sve je to, da kažem, pre 20 godina bilo potpuno neverovatno, a sada je to stvarnost. 5G tehnologija, brzina interneta i tako dalje. Sve je to dovelo do toga da je praktično IT sektor bukne. I ja nonstop pričam da je strategija grada naša prilagođena, da kažem, tim najnovijim trendovima, i oni su svi opisani u strategiji grada i u budžetu. Jedino što da kažem, eto, u budžetu smo praktično dosta malo izdvajali novca za takve stvari, ali iz republičkog budžeta je izdvajan novac, napravljen je naučno-tehnološki park, koji je možda najbolja stvar koja se dogodila Nišu u prethodnih 20 godina, sigurno. Sad se gradi drugi deo, apendiks naučno-tehnološkog parka, i ja sam vrlo zadovoljan zato što tu se nadam da se stvori sinergija između tih IT kompanija i da se stvori novostvorena vrednost koja praktično jeste osnov za dalji razvoj i grada Niša. A kad kažem grada Niša, grad Niš je pokretač razvoja cele jugoistočne Srbije. Tako da, nakon toga, uglavnom su budžeti, rebalansi, PGR-ovi, PDR-ovi, planovi generalne regulacije, planovi detaljne regulacije, izveštaji o radu javnih komunalnih preduzeća i tako dalje, gde praktično sam ja utvrdio da je na osnovu tih izveštaja, na osnovu svega što sam slušao ove tri i po godine na Skupštini grada, a moje je i loša i dobra strana što ja moram da slušam šta pričaju. Odbornici ne moraju da slušaju,
a ja moram da slušam svakog odbornika šta priča, da li je u temi, da li je prekršio poslovnik, da li je prekršio statut, i onda vrlo pažljivo slušam. I na osnovu svega što sam čuo i, od svih odbornika Skupštine grada, od direktora javnih preduzeća, od izvestioca po raznim pitanjima, ja sam, da kažem, sada apsolutno siguran u jedan koncept koji ja dugo propagiram i držao sam nekoliko tribina vezano za taj koncept, a to je koncept jednog javnog komunalnog preduzeća, što nije novina. Takav koncept postoji već recimo u Zagrebu, u Ljubljani, u Beču i tako dalje, da nabrajam gradove gde je praktično to nešto nalik holdinga, u stvari to je jedno veliko javno preduzeće koje se sastoji od zavisnih privrednih društava. Jedan direktor umjesto 10 direktora, jedan upravni odbor, odnosno nadzorni odbor, umjesto 10 nadzornih odbora, znači smanjenje troškova nadzornih odbora, yes, direktora i tako dalje. A u principu, vi ovog trenutka kad, recimo, se desi nešto u gradu, ne pričam, neću, namjerno ne navodim, vi zovete to da vam reši jedno javno preduzeće. Oni kažu, nismo mi nadležni na drugo javno preduzeće. Da, prebacivanje lopte. I oni prebacuju lopte tako da se preduzeće na preduzeće. A kad imate jednog direktora, jedno preduzeće, ono je nadležno. I tako da postoji mnogo razloga da taj koncept u sljedećem periodu mi ostvarimo, da on zaživi i da taj koncept odlično funkcioniše u svim gradovima koji su to uradili. To je, evo, vi možete, neka ljudi pogledaju na internetu, Zagreb, Ljubljana, Beč, mislim, to su gradovi koji su razvili vrlo uspešno taj koncept i ja se nadam, i nema više prostora, mislim, u javnom komunalnom sektoru kod nas, da se poigravamo sa javnom komunalnim sektorom. Mislim da je ovo dobar izlaz za praktično javni komunalni sektor u Nišu. A ko bi to? Ko bi to odlučivao? Skupština grada, naravno, i to bi trebalo bude i deo političkog dogovora. Ja sam razgovarao sa svim političkim subjektima, čak i na tribinama su, ja sam pozivao na tribine sve političke subjekte i svi su saglasni sa tim. Ja ne znam ni jednog da je rekao ne, taj koncept ne valja. Niko se još nije javio da kaže da ne valja. Ili da da neki protiv argument. Ja evo pozivam i stručnu javnost i naučnu javnost da se javi i da kaže nešto što je bolje. Naravno, ja kao što, da kažem, propovedam 30 godina, skoro 30 godina propovedam ideje Socijalističke partije Srbije i stojim iza toga i nikoga ja sad ne teram i ne pričam o tome dok me ne pitaju. Ali tako i ovaj koncept propovedam. Može neko da mi kaže, Igore, u pravu si ili nisi u pravu. Ja argumentovano mogu da branim svaki deo tog koncepta i hoću da ga branim i to mislim da je to dobro za grad Niš. Da, da. Lepa ideja, naravno, sjediniti uvek je bolje da imamo vlast na jednom mestu, da im, u stvari da se rešimo te rogobatne cele mašinerije koje morate da gurate kako bi pokrenuli neki posao. Evo sada da uzmete recimo odobrenje za izgradnju. Vama treba odobrenje od vodovoda, treba vam odobrenje od medijane, treba vam odobrenje od distribucije, treba vam odobrenje od ovog, od onog. Hiljadu papira. Tako je. Znači, ovako date jednom preduzeću, ono vam izda sva odobrenja. Ili samo jedno odobrenje u kome to piše. Mislim, mi moramo da se rešimo birokratije u Nišu što više. Ja se zalažem za to, ja sam gledao budžetu, recimo, mi ne prihodujemo ni milion dinara od, recimo, izdavanja ovih izvoda iz matičnih knjiga rođenih, venčanih i tako dalje. Ja bi to rekao, jedan put se plaća taj izvod iz matične knjige rođenih, jedan put ga platite i svaki put ga imate besplatno. Znači, prosto je to toliko mali prihod za jednu lokalnu samoupravu, a građanima predstavlja veliki problem. Jedan put da se plati, da se prekine sa tim. Znači, čim imate mnogo birokratije, stvara se veliki prostor za koruptivno delovanje. Tako je, tako je. Što se tiče ovog, pomenuli ste naučno-tehnološki park, nekako to bi trebalo da bude neki motor, pokretač, i vi ste iz te oblasti, vi ste elektroniku završili, tako, posle
jedan od retkih koji ima doktorat i na ekonomiji i na tehničkoj struci. Jeste. Ja sam stari jedini koji je izabran u dva zvanja, u dva naučna polja. Ja sam izabran kao profesor i u društveno-humanističkom polju i u tehničko-tehnološkom polju. Ja mislim da, osim mene, ne postoji niko više koji je izabran u dva polja. Kao neko ko može da gleda, znači, sa te potpuno strane, i jednu i drugu stranu, šta će taj naučno-tehnološki park i na koji način on doprinosi razvoju Niša i regiona i sa strane ekonomije i sa strane razvoja IT sektora? Evo, ja sam vam donao na poklon jednu knjigu, to je monografija koju je finansirala Evropska unija u okviru i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnologije Republike Srbije u okviru projekta Tradicija modernizacije nacionalne identitete u Srbiji na Balkanu u procesu evropskih integracija. Monografija se izdao je Filozofski fakultet u Nišu. Monografija se zove Inovativnost i održiva konkurentnost. Ja sam vam je donao na poklon. Hvala, Igore. Zašto sam vam donao tu knjigu na poklon? Zato što sam ja u svom drugom doktoratu dokazao da, i matematički sam dokazao, da praktično svako ulaganje u inovativnost, odnosno u istraživanje i razvoj, bilo to ulaganje u republički budžet, odnosno u lokalni budžet, bilo to u sektor malih i srednjih preduzeća, bilo to u sektor javnih i komunalnih preduzeća, dovodi do 9% povećanja bruto domaćih proizvoda. Znači, 1% povećanja ulaganja u inovativnost dovodi do 9% povećanja BDP-a. Ja sam merio 165 zemalja u 65 godina i mogu da vam kažem da sve zemlje koje su ulagale, pa Kina, koja ima prosječan rast BDP-a oko 9% zadnjih 35 ili 40 godina, je zemlja koja je najviše ulagala u inovativnost, odnosno istraživanje i razvoj. I ovi rezultati koje Kina postiže, to su rezultati samo zahvaljujući tome. Kad kažem ulaganje u inovativnost, ona podrazumeva pre svega ulaganje u istraživanje i razvoj, ali i ulaganje u obrazovanje. Znači, inovativnost proističe iz istraživanja i razvoja, a istraživanje i razvoj proističu iz obrazovanja. Znači, mi moramo podhitno da što više novca uložimo u obrazovanje kako bi praktično došli do nekog ubrzanog razvoja i kako bi se Niš u kratkom vremenskom periodu razvio kao i u industrijskom smislu i u tehnološkom smislu i, da kažem, i u arhitektonskom smislu i ekološkom smislu. U redu je. Ali bilo kako ulaganje u školstvo je nekako kod nas vezano za Republiku. Nikako ne možemo mi kao Niš da uložimo u razvoj obrazovanja. Ali mi možemo da ulažemo, recimo, jedno javno komunalno preduzeće, kao što je Vodovod, Medijana, kao što je, ne znam, Nistan ili, ne znam, neka druga ostala javna komunalna preduzeća. Dobro. Ona treba da ulažu u istraživanje i razvoj. Pa da vidimo da li, a kad kažem istraživanje i razvoj, da se pošalju radnici na sajmove, da se vide koje su najnovija naučna dostignuća, da ta naučna dostignuća vidimo da li su kompatibilna sa našim gradom, da implementiramo to najbolje naučno dostignuće ovde, da obučimo ljude, da ljudi odu da nauče nešto, da tu povećemo, pa ćemo onda dobit ćemo možda, ne možda, nego ćemo sigurno dobiti ubrzaniji razvoj, veću efikasnost, rentabilnija ulaganja, veću produktivnost i tako dalje. Znači, to garantujem. To je naučno, matematički dokazano. Pričate, znači, ja koliko sam, ja čas svi časti, ali ne mogu da persira nekog kog znam ceo život. I onda ovo, moram da te pitam, ti pričaš, znači, o razvoju znanja već ljudi koji već rade, je li tako? Njihovo stalno usavršavanje, je li tako? Da se uloži u to. Ja sam pristalica teorije doživotnog učenja. Naravno.
I to je u današnjem. Ja, evo, posle dva doktorata i najtežeg fakulteta na Niškom univerzitetu, ja i dan danas učim. I meni je moj pokojni otac pričao, kad sam ja završio studije, on je pričao, pošto sam ja volao da čitam i ja, evo, čitam i dan danas, gutam knjige, kad nemam šta da radim, ja čitam knjige, kad imam slobodno vremena. I ne gledam televiziju, ne čitam novine, ali volim da pogledam dobar film, seriju i da pročitam dobru knjigu. I on mi kaže, slušaj bre, kad toliko već čitaš, uzmi, pa čitaj stručnu literaturu, magistre, doktoriraj, pa ćeš da vidiš, neće možda ovaj Nitex večno traje, ja sam tad radio u Nitexu. I možda, ko zna, vidiš kako su vremena, možda te put odvede negde druga. I ja, kad razmišljam, pa dobro je da učim. Ajde, magistriram, doktoriram. Dođe 5. oktobar, ja dobijem otkaz u Nitexu, zaposlim se, odem i evo, pre 23 godine, tačno, sam ja proteran iz Niša. Dobio sam otkaz i 23 godine se nikad nisam vratio sa poslom u Niš. Evo, 23 godine ja radim od Leposavića, Mitrovice, Blaca, Novog Sada, Beograda, Valjeva i tako dalje. Mataruške banje, Dimitrovgrada, Jagodine. 23 godine sam ja proveo na putu. Ali ipak si se zadržao ovde. Šireći obrazovanje sa zadovoljstvom, jer postoji jedna stvar koja je vrlo bitna. I ja to osjećam kao neki životni poziv, jer obrazovanje je jedini resurs koji se trošenjem uvećava. Znači, ja, ako imate resurs zemlju, vi kad je trošite, vi je smanjujete. Naravno. Ako imate resurs zlato, vi kako ga iskopavate, ono se smanjuje. Ako imate resurs novac, vi što trošite, ono se smanjuje. Jedina stvar. A obrazovanje se širi. Ja nešto naučim vas. Vi naučite dete. Dete nauči drugo dete. Znači, jedini resurs koji se trošenjem uvećava je znanje. I to je, da kažem, moj životni poziv. Ja nemam problem, nije mi teško da sedim sa ljudima i da probam da, ja kažem, niko ne mora da prihvati moje ideje. Ali niti pričam dok me ne pitaju. Ali kad me pitaju, onda ja, evo, da kažem, imam neku svoju životnu filozofiju izgrađenu i, kažem vam, ta životna filozofija može da se svede na dve stvari. Znači, obrazovanje, socijalizam, patriotizam. Vaspitanje mora da... Tri stvari. Obrazovanje i vaspitanje, da, to je, kad kažem, obrazovanje. Idemo na kratku marketinšku pauzu, brzo se vraćamo u studiju, nastavljamo priču. Evo nas nazad, nastavljamo priču sa mojim i vašim gostom, doktor Ivan Novaković, moj gost večeras. Igore, pomenuli smo malo pre mnogo šta bi trebalo da radi Skupština, šta će biti neki naredni potezi, to deluje jako ambiciozno i jako lepo, nadamo se da će to da i urodi plodom. Pomenuli smo i školstvo, pomenuli smo obrazovanje, svi mi samo konstatujemo da tu imamo veliki problem. Da ta naša pokoljenja buduća nekako, plašimo se za njih normalno. Šta će biti sa njima? Šta da očekujemo kad nekako gledamo kako to školstvo nekako tone? Pa da, praktično mi imamo veliki problem sa obrazovanjem. I on nije slučajan. I ja sam apsolutno uveren da tu deluje faktor inostranosti, da se uništi, da je on radio na uništavanju srpskog obrazovnog sistema, koji je inače bio izuzetno kvalitetan. I sa nekim novim vrednostima, sa prihvatanjem nekih novih moralnih šablona i tako dalje. I mi smo došli u situaciju da recimo u
u visokom obrazovanju dobijamo recimo gomilu privatnih univerziteta i meni ništa to nije sporno. Privatni univerziteti su da kažem, svuda u svetu ih ima, naravno. Svuda u svetu, da, naravno, Harvard je recimo najveći jedan privatni univerzitet koji ima budžet sigurno 10 puta veći od budžeta Srbije. Da. Cambridge, Oxford, evo Italiji, Bocconi, Katolika, ne znam. Stanford, tamo, Stanford naravno, i tako dalje. Znači, svi ti privatni univerziteti jesu stecišta, ako vam kažem da je Harvard prva građevina od čvrstog materijala u Americi. Znači, prva građevina od čvrstog materijala. To znači da ti Amerikanci nisu tek tako napravili da građevine u obrazovanju bude od čvrstog materijala, a da vojska bude u drvenim kasarnama. Znači, oni su znali odlično da je ulaganje u obrazovanje vrlo ključan faktor. Ja sam ministru Branku Ružiću, dok je bio ministar, rekao da je možda dobra, samo jedna rečenica se ubaci u zakon o visokom obrazovanju, da su ustanove visokog obrazovanja neprofitne organizacije. Šta to znači? To znači da ne može da se izvlači profit kao kroz porez na dobit i tako dalje, da bi praktično vlasnici privatnih univerziteta, privatnih fakulteta morali taj novac da reinvestiraju u opremu, u plate kadrova, u zgrade, objekte svoje i tako dalje, i da bi stvarno stekli uslove za akreditaciju tih ustanova i kako bi poboljšali kvalitet tih ustanova. Ja znam, recimo, ima 2-3 privatna univerziteta u Srbiji koji stvarno drže neki nivo. Ali praktično srozavanje nivoa kroz pojavljivanje praktično tih privatnih univerziteta dovela do srozavanja nivoa i državnim univerzitetima. I praktično prilagođavali su se uslovima tržišta i fakulteti. Naravno, sad imate i privatne srednje škole, imate i privatne osnovne škole. U Beogradu ja vidim deca mojih prijatelja idu privatne osnovne škole, privatne vrtiće, privatne srednje škole, privatne fakultete i tako dalje. Zato što oni misle da će tamo da dobiju bolje obrazovanje. Nigde nije bolje obrazovanje nego u državnim institucijama. Ono je, da kažem, širokog karaktera, ono je sintetičko, u smislu da deca mogu da promišljaju o nekoj stvari, da povezuju stvari, da ne razmišljaju analitički. Da vi ne naučite, ovo svetlo se pali tako što ustanete iz stolice, priđete, pritisnete dugme i svetlo se upali. Ako hoćete da ugasite, vratite se na stolicu, ustanete ponovo, pritisnete dugme, ono se ugasi. To je analitika. A sintetika je kad ja vama znam da objasnim da postoji drugi način. Postoji, recimo, mobilni telefon koji, ako uzmem mobilni telefon, imam hub koji je vezan wireless mrežom za prekidač, da mogu sa mobilnim telefonom da ugasim upaljen svetlo. Bilo odakle na svetu. Bilo odakle na svetu. Tako je. To je sintetika. A i ja sam pre neki dan pričao našem vladiki Niškom Arseniju, kako sam ja dugo razmišljao, pošto ja predajem uvod u ekonomiju, pa sam dugo razmišljao šta da počnem, kako da počnem, jer znate, ako na prvom času zainteresujete studente ili đake, onda oni dolaze na predavanje, ako ih ne zainteresujete, oni ne idu. I ja sam odlučio da im pričam priču o nevernom Tomi, jer znam, svi idu u crkvu, svi kršteni, svi, to je sad trend. I ja uđem na predavanje, pitam, dobar dan, dobar dan, znate vi ko je neverni Toma? Svi ćute. Kažem, jeste čuli za nevernog Toma? Oni ćute. Ja kažem, nije Toma Akvinski, nego neverni Toma. Ništa, ja znam, znate da kad se za neko kaže da je neverni Toma? Ne znam za taj izraz da se kaže za nekog neverni Toma. Ja kažem, dobro, Biblija kaže ovako, sad jedna mala digresija, da neverni Toma je bio apostol Hristo koji nije verovao da je Hristos vaskrso, pa onda se on pojavljuje, Hrist pred njim i kaže, Tomo, vidiš li me, citiram Bibliju, a Toma kaže, videh i poverovah. A onda Hrist kaže, blaženi su oni koji ne vidoše, a poverovaše.
I ja tu pravim sad paralelu sa ekonomijom. Da praktično u ekonomiji su blaženi oni koji misle da je kurs 117, oni ne vide, ali misle da je kurs 117, da je to realan kurs. Oni misle da BDP raste, recimo u Americi, 3%, a ne vide. Misle da su akcije te kompanije stvarno takve, a ne vide. Misle da, recimo, Starbucks treba kafa da košta 500 dinara, a ne vide, ali oni misle da je Starbucks normalna cena 500 dinara. Iako je Starbucksova cena 90% mit, priča i marketing, a 10% je praktično stara cena. I ja vidim da oni ne znaju ko je Neverni Toma i onda ja kažem, Tom ispričam im ovu priču da da je Toma bio apostol, da nije verovao da je Hrist Vaskrs. I onda na trenutku pitam, izvinite, koliko vas je kršteno? Oni svi dižu, dignite ruke koje je kršteno, oni dignu ruke, svi kršteni. Koliko vas je, ide jednomesečno u crkvu? Svi, 100% ide mesečno u crkvu. Koliko vas se pričestilo? 90% se pričestilo. Koliko vas slavi slavu? Svi slavi slavu. A ne znam ko je Neverni. Znači, ja kažem, Vladiki, to je kao iz Kuma 3, onaj deo, kad kardinal, kad se Michael Corleone ispoveda kardinalu, pa mu vadi iz one fontane kamenče, kucne ga i pogleda pipa, kaže, suvo, 2000 godine hrišćanstvo oko nas, a nije ušlo u nas. Ne. Tako da, i to obrazovanje koje smo mi imali, ja, vi, ja i ti, koje i što se mi razumemo sada dok pričamo, što mi znamo ko je Neverni Toma i znamo koji su Hristovi apostoli, a rasli smo u doba komunizma. Tako je. To znači da je sistem obrazovni od nas napravio ljudi koji mogu sintetički da razmišljaju. A sadašnji obrazovni sistem pravi ljude koji treba analitički da razmišljaju. I to nije čudo, zato što praktično niko ne želi u svetu od multinacionalnih kompanija i od ovih tajkuna, milionera i tako dalje, nikom ne trebaju sintetičari, svima trebaju analitičari, jer kad ste sintetičar, onda vi možete da promišljate o bilo čemu, pa da vam padne na pamet, recimo, kao što meni sada pada na pamet, da siromašni Rusi ratuju protiv siromašnih Ukrajinaca, siromašni Jevreji ratuju protiv siromašnih Palestinaca, siromašni Hispanoamerikanci ratuju protiv siromašnih Belaca, Crnci siromašni ratuju protiv siromašnih Hispanoamerikanaca, mi siromašni Srbi ratujemo protiv siromašnih Hrvata. I to su sve horizontalni sukobi. A niko ne protestuje protiv bogataša. Nema ratova između bogatih i siromašnih. Nema. Razumete? I njima ne trebaju ljudi kao što sam ja. Njima treba neko ko će da na horizontalnom nivou ide u sukobe oko vere, oko nacije, oko kulture i tako dalje. I praktično, zato smatram da je taj inostrani faktor dosta uticao na devastaciju našeg obrazovnog sistema. Pa ne samo našeg, naravno. Ne samo našeg, nego svuda u svetu. Kapital traži najlakši način da dođe do još većeg kapitala. Tako je. Pa ta Bolonja, ljudi pričaju o Bolonjskoj deklaraciji, oni ne znaju da je Bolonjska deklaracija, pošto sam ja pisao jedan deo zakona o visokom obrazovanju, Bolonjska deklaracija je ovo parče papira. Ona proističe iz Lisabonske deklaracije. I jedini koji su je primenili praktično skoro 100% smo mi. Sad vi dodajte... Iako nismo zreli za to. Ma mi smo najmanje zreli. Nemci koji su mnogo zreli od nas za implementiranje Lisabonske, odnosno Bolonjske deklaracije, oni još nisu implementirali ni 30% onoga što smo mi implementirali. Da ne pričamo o Italiji, jer je Bolonja u Italiji, oni su pobegli od toga. Francuzi čuvaju sve obrazovanje. Vi na Harvardu ne možete dobijeti analitička znanja.
nego na Harvardu dobijete sintetička znanja. Ali oni sa Harvarda, oni znaju da će pripadati nekoj eliti. Da. A ovi naši koji završe elektronski fakultet, za njih nema mesta ovde, jer im zauzimaju mesto ti neki analitičari koji se bave politikom. Zato ja pozivam sve one ljude koji vrede da im kažem da je građanin nosilac suvereniteta i da se uključe u politički život, jer sve je politika. Ne mogu ni da kažu mene ovo ne interesuje, mene politika ne interesuje. Sve je politika. I njihovi životi zavise od politike. I ako se ne budu uključivali, politika će njih da uključi na najgori mogući način. Znači, i zato ih pozivam da se uključe aktivno u politički život i da pomognu da Niš s idejama, prisustvom, da Niš bude grad koji će ubrzano da raste i da se razvija. I ne samo Niš, nego i Srbija. Ali ideja, evo sad ću da vam kažem, samo završim oko tih horizontalnih. Naravno, slobodno. Ja sam dao jednu ideju i mi smo, da kažem, mi tu ideju već pričamo 4 godine. Kad kažete mi? Mi iz Socijalističke partije Srbije pričamo tu ideju 4 godine iz Niša, gradski odbor u Nišu. 4 godine mi insistiramo na tome da Niš dobije status prestonog grada. Zašto? I mislim da je to ideja koju treba svi da podrže. I ne mora da bude ideja Socijalističke partije Srbije, treba da bude jedna zajednička ideja. Jer mi opet smo uvučeni u horizontalne sukobe. Ako je moja ideja, pa ja ću da podržim svaku dobru ideju kao što sam podržao svaku dobru ideju Srpske napredne stranke. Kao što sam podržao svaku dobru ideju bilo koga iz političkog života. Zašto mislim da je dobro da Niš bude prestonni grad? Zato što, prvo, Niš je u ratu bio prestonica, pa što ne bi u miru? Novi Sad je 1991. godine na popisu imao isti broj stanovnika kao Niš. Novi Sad ima sad 3 izvora finansiranja. Lokalna samouprava, pokrajinske izvore finansiranja, republičke izvore finansiranja. Niš ima 2 izvora finansiranja, lokalna samouprava i republika. Znači, 3. izvor finansiranja ga već nema. Novi Sad ima 1 izvor finansiranja više nego Niš. Nije pitanje samo statusa, da li smo mi prestonni grad. Mi smo 3. grad po veličini, bili smo 2., sad smo 3. grad po veličini. Novi Sad ima 80.000 stanovnika više nego Niš. Kad nama kažu da budžet treba da nam bude 20 milijardi, odnosno 200 miliona evra, predsjednik Vučić je rekao da treba Niš da ima budžet 200 miliona evra. Mi, da bi došli 200 miliona evra, mora da povećamo porez na imovinu, to je da nam se povećaju, ili da nam se poveća transfer republički, ili da povećamo taksu za uređenje gradskog građevinskog zemljišta. Mi dosta dobro raste ovaj budžet, ali mi da bi stigli do 200 miliona evra, ne možemo nikako bez neke nadležnosti, odnosno bez jednog statusa, kao što recimo prestonni grad, da iz toga pristekne da recimo Vrhovni sud Srbije, Vrhovni kasacioni, bude smešten u Nišu. Jedno ministarstvo, ne bilo koje, nek bude smešten u Nišu. Agencije za ovo, za recimo od ovih niza agencija, javnih preduzeća srpskih, pa pogledajte, Srbija gas u Novom Sadu. Novi Sad ima ministra, Novi Sad 3 ministra, Novi Sad ima ne znam koliko poslanika u Skupštini, Republičkoj Skupštini. Mi i dalje udaramo jedni na druge. Znači, u tom horizontalnom sukobu. Umesto da se ujedinimo oko ideje, dajte nam da Niš bude prestonni grad. Jer, evo, primer Crna Gora, Podgorica i Cetinje. Podgorica je glavni grad, Cetinje je prestonni grad. Češka, Prag i Brno, ne znam, Austrija i tako dalje. Ima hiljadu primera gde su glavni gradovi izmeštani da bi se razvijela pojedina područja. Znači, suštinski nama je potreban još neki izvor finansiranja. Naravno, vi ako ovde imate administraciju koja bi prešla iz Beograda, Beograd je prenatrpan administracijom i mislim da bi i za Beograd bilo dobro da se jedan deo administracije smesti u Niš i da se rastereti ovaj Beograd administracije i birokrati. I
Vi kad dobijete ovde administraciju, birokratiju, vi dobijete i stanovništvo. Vi dobijete stanovništvo koje će da imigrira u Niš. Naravno. Doći će, mi smo zadnji put imigracijni period imali 1908. godine. Jače je univerzitet, sve jače. Da se jača univerzitet. Vi sad, praktično, ta ideja je dobra i mislim da to Niš zaslužuje. I ja pozivam sve političke subjekte koji budu imali predstavnike u parlamentu da stanemo iza te ideje da Niš bude prestoni grad. Jer Južna Srbija je uvek dobra kad je rat u pitanju, a kad je mir u pitanju, uvek smo zadnji. Uvek smo zadnji na tapetu. Idemo na još jednu pauzu, onda brzo se vraćamo nazad. Ostanite sa nama. Evo nas nazad, nastavljamo priču sa gospodinom Igorom Novakovićem. Gospodinu Novakoviću, ne mogu da vas ne upitam nešto što vas još uvek jako boli, gde vam je jako sveža rana. Vidim da još svakako nosite, to je bilo nedavno. Vaš otac je nastradao u jednoj neverovatnoj situaciji. Saobraćaj, na njega je natrčao motor na ulici, neverovatna jedna situacija. Znam da ste bili jako vezani za njega, znam da vas možda diram u ranu, ali kako promeniti nešto? Naravno da je vama to sad još teško, ali bit će vam uvek teško, da ne kažem, još vam je teško. Ali takvu situaciju jednu, šta raditi sa tim ljudima, kako uvesti neki red u ovaj saobraćaj? Znam da je malo možda degutantno, ali svakako ste i o tome razmišljali. Ja sam razmišljao i pre toga i kad se to dogodilo. Moj otac je od 94. godine živao jednim asketskim životom. Nije ništa jeo belo, znači ni brašno, ni šećer, ni mast, ni ne znam šta se, ništa belo. Pešačio je 10 kilometara dnevno, recimo u proseku. I tog dana... Zadnjih 30 godina, da kažemo. Da, i tog dana je on odlučio, kao i skoro svakog drugog dana, išao je da kupi Politiku, novine. Koje je čitao celog života. Koje je čitao celog života. Išao je, čitao je kulturnu rubriku u Politici najviše. Čitao je, svakog dana je čitao knjige. I malo pre sam vam rekao da je noć pre nego što je poginuo završio knjigu pesniku Uzlet o Branku Miljkoviću, kog je mnogo volao i poštovao i volao da ga recituje i tu ljubav prenao na mene. I bio odušenjen knjigom i zvao me da mi kaže da moram da je uzmem da je pročitam. I ona još stoji tamo na ormariću da je ostavio. Ja još... Nemate snage da je uzmete, ne? Nisam imao snage da priđem, nego sam otišao u knjižaru pa sam kupio drugu knjigu i tu istu knjigu sam kupio u knjižaru pa sam je počitao. I on je bio veliki, pre svega, patriota. I na mene je preneo, da kažem, tu ljubav prema otadžbini, prema svom narodu, prema svom jeziku, prema našoj kulturi, prema našoj politici, prema našoj istoriji. Iz toga proističu ljubavi prema sportu, prema uspesima reprezentacije, prema porodici i tako dalje. A on ima inače kiosk preko puta svoje zgrade, ima kiosk da inače zbog njega donose Politiku, ali da bi prošetao tih 10 km, on je išao na kraj bulevara uvek da kupi Politiku i da se vrati sa Politikom kući. I onda imao je rokovnik, on je bio jedan vredan čovjek i vrlo ozbiljan, imao je rokovnik u kome je upisivao svakog dana šta treba da radi.
koje stvari sledećih dana treba da se završe. I ako vam kažem da je to po 45-50 stavki svakog dana koje on završavao, i ja sam, to je meni u jednom trenutku sve izgledalo tako kao sitno, a sada kad njega više nema, kad je sve to spalo praktično na mene, ja vidim koliko je to mnogo posla on završavao i koliko je to meni značilo u životu i kakav je to gubitak za mene u svakom smislu, da ne pričam o emotivnom smislu, on je bio jedan od najmudrih ljudi koje sam ja poznao. Njegove tehnike objašnjavanja životnih situacija su bile, i njegov način vaspitanja se razlikuje verovatno od načina vaspitanja 99% roditelja. Njegovo rešavanje, da kažem, tih nekih situacija skoro bezizlaznih koje je on rešavao sa lakoćom, je prosto mene ostavljalo tako oduševljenim. Ja sam bio njegov veliki fan i ja sam zbog toga i ostavio posao u IT sektoru da bi, videoši koliko se on mučio u Nitexu, da bi išao njemu da pomognem. Zato sam otišao u Nitex da radim, da bi ostavio platu od 4000 dolara, pošto sam ja tada radio u Digitu, u Oraklu, kao SQL programer. To danas bi ja primao kao SQL programer 15-25.000 evra mesečno. Ja sam sve to ostavio da bi njemu pomogao da u Nitexu, koji je tekstilna fabrika, sirotinska majka, gde je bilo mučenje, on je ustajao svakog jutra u 4 i dolazio kući u 11, a naravno svakog dana je bio na ručku kući, ruče i vraća se na posao. Od jutarnjeg obilaska laboratorije i njegovih boravaka u laboratoriji, njegove energije, snage, znanja i tako dalje. Pored svega toga je bio i profesor na tehnološkom fakultetu. On je prvi zaposleni na filozofskom fakultetu u Nišu, prvi zaposleni na tehnološkom fakultetu, on je praktično osnivač tehnološkog fakulteta u Leskovcu, a prvi zaposleni na filozofskom fakultetu u Nišu. A došao je u Niš tako što on je inače završio tehnološki fakultet. Evo, juče sam pričao sa Čika Perom Škundrićem, jer oni su bili asistenti kod istog profesora. I tata je malo mlađi od Čika Pera. Čika Pera je završio malo nakon tata, jer tata je živeo u jednom stanu sa dedom, sve su prodali, znači kompletno imanje da bi se tata školovao u Beogradu. I kad je tata mene odveo da vidim šta je to, to je 20 kvadrata, tu je i trpezarija, i dva kreveta, i kuhinje, i kupatilo, odnosno ne kupatilo, nego korito, i ona, i čučavac, i tako dalje. I video sam koji je to motiv, kako čovjek može da bude motivisan da što pre završi fakultet, da što pobegne od te sirotinje. I meni Čika Pera Škundrić priča kako je tata bio jedan od najboljih studenta ikada u istoriji tehnološkog fakulteta. I tata je vodio Čika Peru Škundrića da mu pokaže njegov motiv. Čika Pera Škundrić je već imao i školjku, WC-u i kadu i tako dalje. A pričam vam ovo iz razloga što tatina karijera uopšte nije bila vezana za Niš, nego za Beograd. On je već bio asistent na tehnološkom fakultetu u Beogradu. I onda jednog dana tetka vaša rođena zove mog oca u Beograd i kaže: mi ovde u Nišu imamo devojku za udaju. I kaže: skupit ćemo se u stanu kod... Vaša baba. Moja baba. A moja rođena tetka, da. Tvoja rođena tetka, da ne persiram jednu drugu. Naravno, naravno. I onda se kod druge tetke i teče organizuje partija preferansa. Mama dolazi da posluži kafu, a tata dolazi da vidi mamu da mu se sviđa. Nekad je tako bilo. I ona mu se dopala i on je posle, ne znam, vrlo kratko vremena, on je
već zaprosio mamu, preselio se u Niš, počeo da radi u Niteksu, ostavio posao u Beogradu na univerzitetu, prešao ovde na, u Niteks, kad je osnovan filozofski fakultet, on je već bio doktor nauka i praktično prvi zaposleni na odseku za hemiju. Onda je osnovao tehnološki fakultet u Leskovcu, jer je tad tehnologija tekstila bila potrebna, Leskovac je bio srpski Manchester, Srbija je bila tekstilna zemlja, bio je to izuzetno popularan fakultet. I sada je u Beogradu on praktično tehnologije ishrane, prehrane i mislim da, eto, čudni su, da kažem, putevi gospodinji, to je njega dovelo u Niš i on je Nišu podario ceo svoj život. On je takav lokal patriota bio da je meni, da kažem, prenao taj lokal patriotizam i ja ne volim sad Beograd da vidim ni na slici. Zato što znam koliko su, dok sam radio u Niteksu, koliko su oni uvek bili ti koji su nekako nas ometali na našem putu da brže napredemo, da izrastemo brže. Iako, mogu da vam kažem, 98. godine taj čuveni Vlahović je proglasio Niteks za visoko akumulativnu fabriku, to znači da fabriku koja stvara ogroman profit, iako je tekstilna fabrika, i to je, ja mislim, i do 2000. godine bila jedina tekstilna fabrika u Evropi koja je bila proglašena za visoko akumulativnu granu. Deloitte & Touche, čuvena američka revizorska kuća, je proglasila za visoko akumulativnu fabriku. Naravno, nakon toga proces privatizacije, on je mnogo patio, nikad nije prošao kroz ulicu Ratka Pavlovića nakon 5. oktobra, jer je 39 godina on tu uložio od, kažemo, 4 ujutru do 11 uveče. Znaju to radnici Niteksa odlično. I od Ratka, fabrika se zvala Ratko Pavlović Ićko, pa Ratko Pavlović, pa Niteks, da bi mi praktično pratili marketinjske trendove i na kraju smo, je on to bio NTX, NTX by Dragan Ognjenović, NTX by Vlada Stojanović, NTX by Mirjana Marić, NTX by Claudio Cetina, NTX by Pierre Cardin i stvorena je, da kažem, jedan gigant u koji on uložio svoj život i bio ponosan na to i ono što čime sam ja zadovoljan kao njegov sin jeste što mogu svoje ćerki da imam čitav niz videokaseta sa modnih revija, da mogu njoj da pokažem ko je bio njen deda. I eto, kad bi bio milioniti deo onoga što je on bio, ja bi bio presrećan čovjek. Kad bi jedan milioniti deo uspeo da postignem onoga što je, da kažem, on postigao. Eto, to je vezano za saobraćaj. Mi smo imali jednu skupštinsku diskusiju oko saobraćaja. Ne bih da navodim imena, ne volim da stvaram i nisam čovjek koji je sklon sukobima. Ne volim nikad da napadam, ali znam da se branim odlično. Ali gradonačelnica ogradila ogradom bulevar Nemanjića i toliko je napadana zbog toga i usmeravala ljude praktično na pešački prelaz. I ja sad tek vidim koliko je to dobra stvar. Da i ovi kružni tokovi, pazite da neko može da ne poštuje semafor, ali mora da poštuje kružni tok. Da. I te ludačke vožnje motorima, a to je tog dana je bio motoskup u Nišu,
ja sad kad vidim, inače, ja ceo života vozim motor i ogadili su mi se motori. A, i to je potpuno normalno. Ali, kad vidim te motoskupove, iako sam ja, da kažem, jedan od ljudi koji vozi motor celo života, meni se digne kosa na glavi. Kad oni ovde, bulevara Zorana Đinića ili bulevara Nemanjića ili ne znam gde god to bilo, lete brzinama od 200-300 km na sat. I nijedna patrola ne može da ih uvati, jer oni tu se klade, prolaze kroz crveno svetlo, gaze kog stignu, ako pregaze, pregaze, ako ne pregaze, ne pregaze. Ali verujte mi da sam možda nekoliko dana nakon tatine smrti prolazio, išao ka stop shopu i da je pored mene proleteo motor brzinom sigurno 250 km na sat. Znači, to je, znači, nekoliko dana nakon tatine smrti. Znači, prosto ne mogu da verujem da ne postoji način, a predviđena kazna zatvora za ubistvo, mislim, ja ne želim nikome zlo. Ja sam dosta promišljao o ovoj situaciji. U prvom trenutku možda svašta bi uradio. A onda sam čuo da taj čovjek ima troje dece. A maksimalna kazna zatvora predviđena zakonom o saobraćaju je 5 godina. Znači, ubiješ mi oca ili ubiješ mene ili mi ubiješ dete neprilagođenom brzinom, voziš celog dana ga jure, on vozi 200, 300, patrole ga jure, ne mogu da ga naravno da ga zustave, i ti mi ubiješ oca i odeš 5 godina. Onda sam čuo da ima troje dece, pa da vam kažem, nisam siguran više, želim mu sve najbolje. Zbog te dece da ne bi propatila ona zbog jednog oca koji nepromišljenim potezom, neko ko napravi troje dece da se tako nepromišljeno ponaša u saobraćaju, to je prosto za mene neverovatno. Ali moj otac je bio jednom nogom na kolovozu, a jednom nogom na trotoaru. To znači da on išao takvom brzinom da on nije mogao da ga mimo iđe, jer ko zna, ko je vozio motor, on zna da to je teško, kada vozite velikom brzinom, ako napravite takav okret, da možda poginete vi ili onaj koga udarite. I on je odlučio da ipak ubije mog oca nego sebe. 5 dana pre toga sam ja vodio igrom slučaja oca na kardiologiju i radili smo ultrazvuk srca njegovog, radili smo krvnu sliku, biohemiju i tako dalje. Idealno srce, idealna krvna slika, idealna biohemija. Tetka mi je živjela 96 godina jedna, 95 godina druga, njegove rođene sestre. Dedini sinovi su svi praktično poginuli, zaključujući i tatu. I znači, on bi živo sigurno još jedno 15. godina, jer on je asketa bio. On je asketa u svakom smislu bio prosto... Nema osobe s kojom bi mogao da ga uporedim, ne zato što je moj otac i ne zato što sam ja ovog trenutka subjektivan, nego postoji čitav niz od sigurno hiljada ljudi koji znaju kakav je on bio i koliko je on uradio za ovaj grad. Ja sam zbog toga izuzetno ponosan na njega i ako sam zbog nečega srećan, srećan sam zbog toga što je i on bio ponosan na mene. Tako da, i na moju sestru, naravno. Moja sestra je redovni profesor na Elektronskom fakultetu u Nišu, niko je ne zna, osim studenata. Ona vodi jedan miran život.
nije društveno aktivna, mada bi ja volao da ona bude društveno aktivna, ali ona više voli da se, ona je, da kažem, potpuno drugačiji tip od mene. A mi, ja porodično i sa jedne i sa druge strane, praktično u genima nosim neku socijalnu aktivnost, tako da ja sam mu najviše zahvalan što je on kod mene stvorio radnu etiku, što me tvrdo vaspitavao, što mi nije davao novac, iako je bio generalni direktor, iako je mogao verovatno, ja sad ne znam, ali verovatno je mogao da mi daje, ja znam kad sam prvi put izašao sa devojkom u grad, kao on mi daje, kao sada recimo, 200 dinara. I joj kažem, tata, ali ja idem s devojkom, on kaže, a evo 200 dinara pa, za kafu. Pa kažem, a za nju? Ona nek plati za sebe. I ja sam vrlo rano počeo da radim da bi mogao da praktično zadovoljava neke svoje potrebe koje su bile više od onog što je on meni davao. I kada sam počeo da radim u Nitiksu, ja sam godinu dana bio u doradi i svaki dan sam kukao. Dorada, inače, tkanina i platinina u Nitiksu, to je bazna hemija, tu se boji, tu su pomoćna sredstva, to su otrovi, tu je promaja, em otrovi, em promaja, ali ja sam naučio posao u doradi. Ja sad znam bojanje i oplemenjivanje tekstila bolje od tehnologa, jer ga znam u praksi, kako izgleda. Tu je nastao i patent, čiji smo vlasnici, ja i on, a ponosno mogu da kažem da taj patent koriste skoro sad sve vojske na svetu, a to je nevidljivost na infracrvene zrake. Pa sam onda iz dorade me prebacio u plationice, pa sam naučio pletenje, kružno pleteće, ravno pleteće mašine, pa sam onda otišao u tkačnice, pa sam... I nakon ne znam koliko godina sam ja ušao u prodaju, pa iz prodaje uvoz i izvoz, pa bio referent, pa šef izvoza, pa i na kraju, ono što je najbitnije, naučio sam posao. Ali naučio sam i da imam radnu etiku. Morao sam sat vremena pred svih da budem na poslu, sat vremena nakon svih da odem sa posla. To je bilo naređenje i uslov da radim u Nitiksu. I znam da roditelji koji su svoju ljubav kupovali davajući deci novac, ta deca su sada negde neslavno završila, uglavnom, u 99% slučajeva. A roditelji koji su stvarali radnu etiku i terali decu da stvarali jedno skromno okruženje za svoje decu, su od dece napravili ljude koji mogu samostalno da žive i da stvari. I ja se trudim da moje dete vaspitavam isto tako, da zna da koliki su troškovi i vode i struje i svi ostali, i vrlo sam ponosan na svoje dete, a ona je bila, on je bio mnogo vezan za nju i ona za njega, i tako da iz tih priča i ona je, da kažem, poprimila neku njegovu mudrost i hvala mu na tome, jer je on nekako imao najoptimizovanije, mogao da u par reči da neki savjet ključni. I ja se trudim da pre nego što dam savjet mom detetu, dobro promislim pre nego što dam neki ključni savjet. Znači, pravi uzor. To je bitno, biti pravi uzor svom detetu, kao što je i vaš otac bio vam. Igore, hvala vam, hvala ti što si izdvojio vreme, što si ispričao ovu priču, što si i ovaj deo